Poštovani posetioci Benchmarka, evo, danas ćemo predstaviti novi Benchmark studio. I moram priznati da sam uzbuđeniji nego bilo koji uređaj da je u pitanju. Jer ono što smo pripremali, stvarali, se to materializovalo u ovom novom prostoru koji ćemo danas prikazati. A koincidencija je da se to dešava upravo u danu kada smo došli do 100.000 pratilaca na Benchmark YouTube kanalu. Onako, hiljadu puta sam pomenuo u nekim prethodnim videima, stvari se dese onda kad treba se dese, nekada vi to želite. I nekako nas je kroz ovih par godina naučili smo se strpljenju da neke stvari ne dolaze preko noći i možda smo mi i najbolji primer za tako nešto. I prethodni 20-ak dana bili su jako naporni za sve nas. Hajde da, da se istakne malo za mene posebno, trčao sam na relaciji stara redakcija i ovaj prostor ovde. Nešto se uradi, pomalo koliko sam stizao, a više ovde da bi ispratio šta to majstori rade. I moram priznati, ovo što smo radili za 20 dana je nevjerovatno, zaista. Jer ovde kada smo došli, ovde su bili samo beli zidovi. Nijedan komad nameštaja, ničega. Bio je jedan koncertni klavir, mislim da imao 300 kila, jedva smo ga iznali pre neki dana šestorica, ne znam ni sam kako. Evo, ruke su mi sve od nekih ogrebotina, ali dobro. Osećaj zadovoljstva sve to nadomešćuje. I jako sam ponosan na ovo što ću vam večeras prikazati. I hteo bih se zahvalim kolegama svim koji su pomogli, pogotovo Manči i Nexiju, naravno. Naravno, Ivči koji nam je pripremio sve vizuale, sve ono što je nama neophodno, bez njega ne možemo. Bože, trenutno nije bio tu, ali je pobedio i očekujemo ga sledeće nedelje. A sada i obrazloženje zbog čega smo prešli u novi studio. Jednostavno, u starom studiju nismo mogli više i 3 godine smo bili tamo i to je jednostavno postalo skučeno za nas. Više nismo imali gde da se okrenemo. Mi kada smo ušli u taj prostor, tačno pre 3 godine, u ovo vreme, imali smo znatno manje opreme. Znatno i manje nameštaja i manje svega. I to je na nešto i ličilo tada. Međutim, kako se to gomilalo, mi bukvalno više nismo mogli apsolutno ništa i ulazak u studiju je bio provlačenje između stativa, od svetla, od mikrofona, od kamere, od svega. Jednostavno, nije više bilo prijatno raditi i ja već neko vreme razmišljam o ovom trenutku. I moram priznati, izgubio sam par meseci razmišljajući o nekom potpuno drugom lokalu koji na kraju bi ispao lošije rešenje. Eto, upravo ono što sam rekao, stvari se dese i nameste onda kada to treba da se dogodi. I mi smo puno toga uradili i moram da priznam još jedan put da sam jako ponosan i da ovo što smo mi ovde napravili, pa ne mislim da se ne bi postidali na neki veliki YouTube kanali iz Amerike. Da ne budem neskroman, ok, ne možemo da im pariramo njihovim red kamerama od 50 ili 100 hiljada dolara i svoj onoj opremi koju oni imaju na raspolaganju, ali mi smo jako zadovoljni onim sa čime radimo, a po pitanju neke duše i mašte, siguran sam da smo daleko, daleko ispred njih, jer je svaki metar ovog prostora bio osmišljen baš sa naše strane. I ja bih želao da vas provedem kroz ono što vam je Benchmark pripremio, gde ćemo snimati u nekoj, nadam se, daljoj budućnosti, gde su na raspolaganju brojne mogućnosti da se razmahnemo, da radimo komotno, na miru i naravno da stvorimo neke sadržaje koje do sada nismo mogli, a onda samo da pustimo mašti na volju i da vidimo šta umemo i koliko zaista umemo i u ovakvim uslovima. Hajde da vidimo šta je to Benchmark pripremio za vas. I evo, ovo je, da kažemo, prva ta prostorija gde ćemo snimati video. Kao što vidite, tu je jedna potpuno nova scenografija, ali ću vam kasnije objasniti, nije to jedina, ima ih tačno 6. Kako smo to uradili, na koji način, mislim da će vam se dopasti. Ovo je dakle ta prva prostorija u kojoj radimo, u kojoj su naši stolovi. Ovde je Božin sto, ovaj je ovde u ćošku, on mora da ima malo više prostora zbog testiranja hardvera. Ovde, pored njegovog, je Mančisto, a ovo ovde je, tu je smeštena moja malenkost, i ovde imamo jednu posebnu scenografiju. U stvari, ovako, da to sad objasnim.
Kako smo mi to uradili? Sve ovaj zid smo uradili u betonu, posebnom tehnikom. I ovo što vidite ovde, ovo su scenografije. Da bi to uradili, mi smo angažovali praktičnu ekipu koja to inače radi za filmove. I oni su nam napravili ono što mi želimo, mogućnost da promenimo scenografiju kada nam se snima nešto drugačije, nešto novo. Jedan ovaj panel je 4x3 metra, drugi panel je 3x3 metra. E sad, šta je posebno neobično? S druge strane ovog panela nalazi se potpuno, potpuno drugačija scenografija. A ovdje imamo treću, a ovdje imamo četvrtu. Bukvalno sve magnetima pričvršćeno jedno za drugo, tako da kada menjamo, kada sklapamo ovu scenografiju, praktično ovu približavam, kliknu magneti ovde, gore, dole i dobijemo, da kažemo, nešto što zaista liči kao da je to poseban zid. I puno smo razmišljali o tome kako to uraditi i nije jeftino, ali to je način na koji ćemo mi uspeti da održimo dinamiku videa. Znate sami, pratite benchmark, taj zid je takav kakav jeste. Mi smo imali dve, tri varijante na raspolaganju. Bio je sličan stil, sličan fazon. Sada ćemo moći da radimo nešto potpuno drugačije. I mnogo smo razmišljali, verujte, kako to izvesti. Angažovali smo profesionalce i oni su nam to uradili kako treba. A sada ću vam pokažem jedan deo na koji svi mi najviše volimo i na koji smo posebno ponosni. A to je ovaj zid koji bi inače bio zid koji je beskoristan, jer je tako spaja dve prostorije i na kome je ova divna neonska benchmark reklama. A i ovo je posebno nešto. Ovdje smo htjeli da radimo print crnih pločica i onda smo, zahvaljujući firmi Brick House iz Beograda, uspeli da dobijemo mogućnost da stavimo prave crne pločice iz Belgije i zaista su nam ljudi izašli u susret sa svojom ponudom i po mom mišljenju i po mišljenju svih ostalih koji su ovih dana prošli kroz ovu kancelariju, svi su redom oduševljeni upravo ovim zidom i ja mislim da smo od beskorisnog prostora napravili nešto što je ukras cele kancelarije. Sad idemo dalje. Ovo je druga prostorija. I ovdje je, da kažemo, Nexijev kutak i moram priznati najlepši kutak što tiče radnih stolova u kancelariji Benchmarka. Jedno ću ja biti kao Nexije, evo da sednem za njegov radni sto, da vidim kako to izgleda. On je to jako lepo sve namestio i vodio računa da to izgleda lepo i ja sam oduševljen, pomogli smo koliko smo mogli da to ono uradi kako to voli i on jako vodi računa o opremi i ja to mnogo volim. Stvarno mi je mnogo drago kada neko obraća pažnju na neke detalje i Nexijev sto je sigurno najljepši sto u Benchmark redakciji i uživa. Zaista ima na raspolaganju dosta mogućnosti, moram priznati. Ja ne znam, zaista ima svoj prostor i možda uživa, a ne kao do sada da se muči u 2-3 kvadrata. Imamo ovdje na raspolaganju 160 kvadrata, zaista velikog prostora. I imamo eto tu mogućnost da je, kako se to kaže, coast to coast. Od ove strane do kraja kancelarije imamo 18 metara. Znači, konačno može da se razmahne, da pusti dubinu kadra, napravi kakav hoće, efekat zamućenja i, Bogu hvala, imamo dovoljno opreme da sve što zamislimo i ostvarimo. Ono što sam vam tamo pokazao scenografije, ovdje imamo istu tu varijantu. Znači i ovdje imamo scenografiju, ovo je neki fazon gaminga, kada se okrene, potpuno je drugačija. I to ćete sve vidjeti u našim videima, znači ukupno 6 različitih scenografija i to je zaista sjajno. Ovo su nam stara svetla, Godox, posle ću predstaviti ova nova, oni zaslužuju pažnju. I ajde da prikažemo i mali Zicam koji imamo, 4K 30 frame-ova, super za neki drugi kadar ili treći kadar, kako kad. Jedna super kamerica, nije skupa, a jako se lepo pokazala. Ovo su Godox svetla, starija ova malo, mali ovi LED paneli koji imamo. A tu su i Nexijeva nova kolica, nemojte smijete, ali super mu je da može ovako, kad ide recimo sad ovdje snima,
nosi ono što mu je neophodno, uvek ima tu bezbroj neki pomagala, folija, ovoga, onoga i sve mu na jednom mestu. E da, zamenili smo, mi mnogo volimo Sigma objektive. I zamenili smo Canon 70-200 koji smo imali, F4 do duše, za ovu Sigma 70-200 F2.8 Sport. Jedan strašan objektiv, jeste malo teži, ima ga onako, ali dobra je cena bila i odlučili smo da se rastavimo. Tako mi nemamo nijedan Canon u našoj ponudi, radimo sve sa Sigmama i zadovoljni smo sa njima. Eto, ko priča da bez Canona nema ništa, okej, super su stvarno, ali ono što Sigma nudi za pola para je zaista fenomenalno. Ali ono što je stvarno, ja ću možda biti dosadan, ta mogućnost da u prostoru snimate u više različitih scenografija, to je u stvari ključ svega ovoga. Nije bitno da čovjek ima 150 kvadrata koji su isti. Bitno je da ima funkcionalni prostor koji može da se promeni. I mislim će vam se dopasti to što budemo radili. Ova scenografija i za ove isto vrlo interesantna, crna je kao gaming neki fazon. I verujem da će vam to biti vrlo interesantno u pojedinim videima. Znači, možemo se prilagođavamo, kao što vam imamo za benchmark, imamo jednu biznis pozadinu, onako kao neko kancelarijsko okruženje. Ma, sve smo mi to lepo smislili. Pa kad dosade, onda ćemo za godinu, dve, tri, ne znam ni ja, da one koje su dosadile da zamenimo drugim. Ali ovi kosturi su uvek tu i to je ono što je bitno. Ali, ponavljam, radi se o izuzetno ozbiljnoj skalameriji. Sve su to nosači, to su štekovi za druge pozadine i za, znači da to sve ne bi zauzimalo prostor. Jesi, mi smo ovdje uštinuli nekih 70 cm veličine ove prostorije, ali unutra može da se smesti još gomila pozadina. Eto sad prenošenje iz ove prostorije u onu jeste malo teže, ali puno se radilo na sigurnosti, kao što rekao, sve to magnetima, znači vi ovdje odmaknete i magneti iskoče. I jednostavno, bitno je da je sigurno, ne padne ovo nekome na glavu, ubije nekoga. I sve smo vodili računa da ovaj benchmark prostor bude poseban, drugačiji, lep. A ono na što sam posebno ponosan jeste rasvet. Evo, pogledajte gore. Ove fluo cevi, LED cevi, pardon, su nešto što sam od prvog momenta video da je pravo svetlo za benchmark. I ona su onako, da kažemo, nemarno raštrkana po celom prostoru i u ovoj i u onoj prostoriji. I ja mislim da to zaista je lepo i atraktivno izgleda, diskretno je, nama u principu svetla i ne treba. I ovo je ulaz u bench. Ovo je, kako bi ovo opisao ovaj prostor, nemam ideju, ali nedefinisani prostor. Ovo je, tu nam je internet. Priključak, čekali smo, uvedena je optika SBB-ova, imamo 150 megabit upload, što je nama primarna stvar, jer treba Ivanu u Negotin poslati sve te podatke, pa bolje internetom nego poštom ili autobusom, da čekamo autobus na stanici. Tako da, ono što je bitno jeste da je to samo naš link i garantovanih 150 megabita. Ovo je jedan mali diskretni logo koji, evo, ove strelice treba da kažu i uđi u benchmark, eto neki mali detalj. A ovdje smo napravili jedan magazin, to je stvar koja nam je nedostajala tamo. To nam je zaista nedostajalo, nismo imali gde sa svime time, o čemu pričam. I ovo je jedno carstvo svega i svačega. Od robe koje treba da se vrati završena na testu, od robe koja je stigla na test, preko bezbroj, bože, ima 600 miliona kućišta ovdje, sad ćemo da vidimo kad dođe ovaj, to malo raščistimo. Rasvete, ovih Nexivi drangulija za pokrivalice koje snima, pa ovo je, evo, ovo je nevjerojatno, ovo ne možete pronađete ni na buvljaku. Znači, gde god da smo išli, gde god da smo putovali, malo pa skočimo negde do Ikeje, Iska ili sličnih nekih prodavnica da uvijek nešto novo kupimo što će da na neki način oplemeni sve ono što nam pomože da taj video bude lep. I eto, konačno 10 kvadrata samo za stvari koje nam ne trebaju ili koje treba odložiti na stranu, a naravno tu su i ove naše pozadine dobro poznate. I sad smo uradili još par novih, čekamo još neke, ova je lepa baš, je lepa ova nova. U stvari, meni se svaka od ovih sviđa, i ova je nova, i ova je nova. Ovo je stara, ovo je nova. Tako, imamo nešto lepo
uvek da dodamo. Tako da, eto, to je magacin naš i konačno imamo, eto, prilike. Ono što mi je jako bitno, bude čisto, da bude lepo i da bude sređeno. Šta sam teo da kažem, da. Vidite, celog života obišao sam bezbroj firmi i u zemlji i u inostranstvu. I sve su to neki lepi prostori. Novinari već to žive u nekom haosu, u nekoj nemaštini, u nekom, kako bi rekao, u nekim starim prostorijama nešto je sve to prljavo, konfuzno, aljkavo. Ja tako da živim ne mogu. I stvarno sam čekao dan kada će se desiti da moja firma može da postane moderna, lepa, da se ljudi lepo osjećaju. Pa ste doći ovako na posao u ovakav ambijent je nešto što je zaista sjajno. I ponosan sam što smo sami sebi, nisam ja omogućio, što smo sami sebi svojim radom omogućili da možemo dolazimo u ovakav divan prostor i da uživamo u svom radu. Baš onako gospodski, sa dovoljno prostora na raspolaganju i to je nešto me oduševljava. Ovo je jedina prostorija koju vam neću prikazati, to nam je šminkernica i tu se češljamo inače, tako da tu nema ničega zanimljivog. E sad, još jednom moram prođem pored ove sjajne neonske reklame. Ja svaki dan kad dođem ovde, prvo svetlo koje upalimo, to je ovo. I ajde malo se vratimo samo na opremu. Nismo mnogo opreme ove godine kupili, ali smo uzeli nešto što je zaista vrhunski. I to je ovo Aperture svetlo. Dva ih imamo, jedan 300D Mark II i ovaj drugi 120 Mark II. To su najbolje svetla koje možete kupiti u nekom, ajde da kažem, nisu jeftina, ali da kažem u nekom konzumer segmentu, bolje od toga nema. Šta god da bi hteli dalje, to je već profesionalna oprema, ARRI svetla i slično. Od Aperture-a nema bolje i ja sam jako srećan što smo ove godine uspeli da se saberemo i da nabavimo jedna dva ovakva svetla. Jer verujte, to se apsolutno osetilo u videima. Jednostavno, to je kvalitet svetla. To mi osetimo koji gledamo. I ja kad pogledam video od pre 7-8 meseci na benchmarku, to je nebo i zemlje. I još jednu stvar smo kupili. To je ovaj objektiv koji zaista izgleda jako moćno i mi ga mnogo volimo. To je Rehousing Sigma 18-35. To radi jedna firma u Shenzhenu. To smo uzeli pre nekih mesec i po dana. I ta Sigma 18-35 f1.8 je svima dobro poznata i mnogi je koriste i zaista fantastičan objektiv. Što oni rade? Odvoje optiku za zoom od optike za fokus. I praktično dobijete par fokal objektiv koji omogućava da zoomirate, a da je ono što zoomirate i dalje u fokusu. I to je razlika među filmskih objektiva i objektiva namenjenih fotoaparatima koji inače koriste većina nas. Ovo je naše, da kažemo, prvo filmsko sočivo i zaista sjajan objektiv. Izgleda onako filmski, izgleda super i ceo ovaj sistem je nešto na što smo mi vrlo ponosni što smo krenuli tim putem. Nismo išli, ove godine je bilo mnogo dobrih mirrorless aparata, ali nijednog momenta se nisam pokajao što smo išli na nešto što ide u smeru filmske kamere. Ovo je kamera koja za te pare donosi nešto. Evo, izbacio je Red, izbacio je Komodo, koji košta 2,5 ili 3 puta više od ove kamere. Ono testova što sam ja video zaista zikem briljira. I kuhinju smo napravili, novu. Razmišljam da idem nešto, pošto je sve, da kažemo, crno i belo ovde, pa sam razmišljao da možda, ajde, razbijemo nekom boju, na primjer, da kuhinja bude crveno-bela, pa sam onda u zadnji čas, čovječe, šta ti radiš, kakva crveno-bela, pa sam išao malo u neke, da kažem, klasičniji. I ovde je jedan od najbitnijih uređaja Benchmark redakcije, Nespresso aparat, kupljen pre 10 godina u Beču, ja mislim da napravio jedno 15.000 kafa do sad, sigurno. Svako putovanje moje je bilo obavezno, 200 komada kafe u kofer, sada na sreću ima i ovde. I evo, popunili smo naše rezerve, ovo se besomučno troši u Benchmarku. Kafe svih vrsta, Ristretto dominira, ovi nešto eksperimentišu s nekim drugima, zna se koja je najbolja. I tako, eto, imamo malo, imamo svašta nešto, imamo Cooler Master šolje, imamo čaše za goste, imamo Tesla frižider, kupujemo domaće, tako da je sve spremno da nekoga ugostimo.
A imamo i benchmark kafić, evo tu nam je ovde druga stolica koju inače sad koristim za snimanje. Dve stolice, može da se jede. Imamo naravno i ovaj gel protiv korone, anti-korona gel. Tako da, eto, to bi bio ovaj deo. Idemo dalje, sada dnevna soba. Evo i jednog, da kažemo, dela za opuštenje. Ovo je mesto gde ćemo se, nadam, gde ćemo praviti sastanke naše, kada treba rećemo diskutujemo. Mesto gde ćemo sačekati neke naše poslovne partnere na sastancima. I mesto gde možemo testiramo televizore. I da simuliramo kako taj televizor izgleda u dnevnoj sobi. To nam je malo nedostajalo. Naravno i dalje ćemo mi raditi pokrivalice da to bude lepo i drugačije. Ali ovo je nešto što ja volim. Kako televizor izgleda na zidu, naravno prokopali smo kabel pre postavljanja ovih beli cigli. I ovo je prava cigla, znači i to smo radili. Nije nisu u pitanju nikakve pločice. Prava cigla, komad po komad se lepi. I sve smo to uradili, iskopali lepo za HDMI i za strujni kabel. Tako da je to nešto čime ćemo naše testove multimedijalnih uređaja dovesti na neki još bolji nivo. Eto, razmišljali smo u ovih 20 dana koliko smo imali na raspolaganju u letu, šta sve to može da se uradi. Naravno, nisu sve stvari savršene. I ovdje ima da se pegla još mesecima. Prvenstveno po pitanju zvuka, kao što vidite ima puno eha. I jednostavno nismo imali vremena da se time pozabavimo. Veliki paneli za apsorpciju zvuka su u pripremi. Biće u nekih narednih par dana, oprostite nam u nekim prvim videima što ton neće biti savršen, jer ovo su prostorije gde je jako teško tako nešto dobro napraviti i košta stravično mnogo, košta 1000 eura da vi ovakve prostorije na pravi način korigujete zvuk. Jer svaki ovaj ćošak, to je samo odbijanje zvuka nazad i stvara se konstantno eho. Prvi dana kada sam bio ovde s majstorima nisam mogao da razgovaram, sve što sam pričao vraćalo mi se, to je bio jedan pakao. Ali dobro, korak po korak. Evo vidite, i ovde smo radili tu neku beton tehniku. Ovu sliku sam negde video u nekom magazinu i dopalo mi se i hteo sam tako neki koncept da napravimo. Nameštaj iz stare redakcije, novi je 100. I to će Bože zdravlja da leti, čim zaradimo neke parice. Tako da, vreme je za promene po tom pitanju, mada lepo sve to izgleda, ali eto, malo smo se zasitili ove kombinacije. Kad se bude moglo, i to ćemo promeniti. I kao što rekoh, ovo je Božin deo ovde, njemu treba najviše prostora zbog testiranja hardvera. Ima on uvek svojih zanimacija i uživa u svemu tome. Jako mi je drago da su svi, koliko ja barem primećujem, svi ljudi koji rade u firmi Benchmark srećni što rade ono što vole. Ne znam, čoveka koga drži strast za hardverom kao njega već četvrt veka, 25 godina on to radi. Ovde je Mančino mesto, kod Manče je sve to jednostavno, on to tako voli, bez ikakvih suvišnjih detalja. I evo, ovo je moj prostor. Pa i kod mene je jednostavno manje više, imam kompjuter koji je star, ja mislim, jedno 7 godina. Trenutno mi ne treba bolji, skroman sam. Spider-Man je gore, eno ga na klimi. Uzeli smo inverter klimu 24-ku, to bi trebalo da ovoliki prostor lepo ohladi, leti, a da zimi bude toplo. Vidjet ćemo kakva bude situacija. I šta još ovdje ima kod mene? Da vidimo. Imam ovdje ono što vas zanima sve. To ćemo sutra da snijamo. Evo ga, Note 20 Ultra, to ide sutra recenzija. Moram priznati, zaželao sam se rada. Istestiran je telefon, spremni su utisci, ali nećemo o tome sada. Eto, tu je tu, ovdje je moj P40 Pro. Nema što da kažem šta je ovo ovdje, da vidimo šta ima. Ovo su neki poklončići, ne znam ni ja, evo kutija od Note, Nord, još uvijek nisu došli po njega. Ovo su nam telefoni za giveaway. Evo ovdje spremne nagrade, ne idu nigde, tu čekaju vas, čekaju najsrećnije. A ja da podsjetim, 15. septembar. Do tada traje nagradna igra, pošto smo taj prvi uslov 100.000 zadovoljili danas. I ovdje je slika naša sa proslave 20 godina, fali nam Ivča, ne znam kako se to desilo, ali slika je tu. I ovdje je moj dres. Poklon od kompanije Honor za 20 godina Benchmarka sa potpisima igrača slavnog kluba.
I šta još imam? Ovde smo stavili ovu standardnu, to mnogi studiji imaju, ovu skalameriju sa green screenom. Mi to jako retko koristimo. Ali, eto, kad neko zatreba za neko fotografisanje, znamo da imamo i eventualno kada se još neka druga ima, tu neki drugi platna kad radimo za neke firme, jer mi moramo da se snalazimo i na drugi neke načine, da se dovijamo da zarađujemo, benchmark ne pliva u parama i svega ovoga ne bi bilo da nije moratorijuma na kredite. Od toga pare za sve ovo, inače bi to završilo u banci, ovako smo dobili malo free prostora, pa smo se finansirali iz toga. I ovo je nešto novo, isto urađeno benchmark natpis. Evo, osvetlio ga Nexi lepo i to zaista onako meni jako lepo deluje, nadam se i vama, da ne bude se sve samo meni sviđa, vama ništa. I to bi bilo to, ajmo još malo da rezimiramo sve ovo. Da, evo i drugo Aperture svetlo, da vam objasnim o čemu se radi. Još jedan put, ja volim ovo svetlo mnogo. Znači, postoje V-mount baterije koji inače Nexi koristi baš za ovu kameru. Recimo, kad dojete u šumu gde nema struje, recimo kad smo snimali gore u Velikom Kazanu, kada smo snimali proglašenje najbolji telefona prvi 6 meseci, vi ovde nakačete V-mount baterije, vi imate svetlo i tamo gde nema struje. Sve se to podešava kako želite, to je stvarno jedna perfektna stvar, a on je tamo još bolji, još jači. On ima za dve V-mount baterije, možete recimo 3 sata snimati u šumi. To je fantastično. I evo ovde nam je još jedna nova stvar, isto od firme Aperture. To je lantern, neka vrsta softboxa, vidite od ozgo. Super je kad se snima, kad snimaju pokrivalice, dobijate svetlo koje pada od ozgo. I to svetlo isto nekako puno volimo i koristimo ga vrlo rado. Nova je lampa, Nexi nam je potrošio sve pare, zato što čovjek ima bezbroj ideja šta treba da se snima. I super, ova lampa će se jako lepo snima, ali meni opet vratit ću se na ove pozadine na koje smo posebno ponosni. A i grešimo, nije sve, evo vidite, Ivča uradio rešenje, high quality tech review, niko nije primetio da fali S i evo sutra će da štampa slovo S, da ga nalepimo, da ne ostane ovako, trebamo svetu, a se predstavimo, Marko i Manča da to rade, da nas se ne smeje svet, dešavaju se propusti, haos. Ja kada bi rekao šta sam sve uradio u prethodnih 20-ak dana, verovatno ne bi verovali gde sam sve trčao, sa Nexijem išao u kupovinu, bakćao se ovde sa majstorima i njih da pozdravimo, i Saleta električara, i Duleta, Molera, i sve ljude koji su ovde, Vladicu za cigle, firme koje su nam pomogle kao što je Brick House. Eto, to su neke stvari sa kojima sam vodio borbu prethodnih 20-ak dana, ali izborili smo se, evo, baš srećan što sam mogao se obučen kao čovek, nakon majici, šorceva, znoja, rana po rukama i nogama, konačno možemo da se vratimo našem poslu koliko sutra i da nastavimo ono zbog čega se i nalazimo ovde. Evo sada ću ja da sednem na svoje mesto, radno, da vidim kako to izgleda iz ove nove perspektive, da taj setup koji je bio skučen do sada, osetim ovu širinu i da vidim kako će to izgledati od sada. Dobrodošli u još jednu novu benchmark recenziju. Izgleda sjajno, stvarno i vrlo mi je emotivno da ovo pogledam iz ove perspektive, zaista je sjajno i mnogo sam srećan i mnogo sam ponosan i nadam se da smo sve ovo zaslužili, u stvari znam da jesmo, koliko volimo svoj posao i koliko imamo odgovornosti prema onome što radimo i drago mi radim s ovim ljudima, opet ću ponoviti jer mnogo se lepo slažemo i mnogo se lepo razumemo i volimo se i to je ono što je najbitnije, bez toga ne može ništa. A stvari dođu. Dođu onda kad treba se dogode, one se dogode. Ako ne treba se dogode, neće se dogoditi nikad. I mi smo sanjali svoje snove i ajde kažemo smo prvi san pravi ovim odsanjali. Idemo dalje, mi imamo i drugi želja, želimo da budemo još bolji. Ima puno novih izazova pred nama. Kao što rekoh, ne radimo mi samo ovo. Moram priznati da imamo veliko interesovanje od svakog dana po 2-3 zahteva od nekih kineskih kompanija. Kontaktirao nas je Amazon, kontaktirao nas je Banggood, od Gearbesta ne mogu se odbraniti već godinama.
I vidjet ćemo koji je naš smer, koji je naš pravac. I imam ja još nekih ideja šta bi Benchmark to mogao dobro da radi i kvalitetnije od ostalih. Jer niko nama ovo nije poklonio. Mi smo se borili za sve ovo iz dana u dan. Neko iskustvo u poslu, neko razumevanje kako posao treba da izgleda, nas je dovelo do ovde. I jedini smo, ja mislim, mediji ovog tipa koji uspe da dođe do ovako nekakvih brojki. Mi i ja i dalje, stoti put ću ponoviti, mi nismo YouTuberi. Mi smo mediji kome je YouTube jedan od načina informisanja, sve važniji, sve bitniji i verovatno način informisanja koji nas je, da kažem, u poslednje 2-3 godine doveo ovde gde jesmo danas. Ja vam obećavam da će Benchmark biti bolji i sada zaista imamo na raspolaganju puno mogućnosti. Voleo bih da se Benchmark tim proširi. Kada će to biti moguće i realno, ja ne znam, ali će biti. Pre ili kasnije. Ali za nove ljude nije bitno samo da znaju, oni moraju da budu dobri ljudi. E tako mi ljudi trebaju, prvo da su dobri ljudi, pa tek onda sve ostalo. I ti ljudi će se desiti, doći sami. Nemam nikakve konkurse, potrebe da organizujem. Oni će jednostavno da se nacrtaju jednog dana u određeno vreme i oni će biti ti pravi. Ja nemam ni najmanje razloga, sumnjam u tako nešto. I ono što je moja najveća želja jeste da imamo još puno dobrih, lepih, drugačijih, sadržajnijih video priloga. I to je naša misija i naš cilj. Za sada se borimo nekako i iskreno sam uveren da ćemo biti još bolji. Jer više nema opravdanja ni kukanja da nešto ne možemo. Sada zaista možemo sve. Vama hvala što ste nas ispratili sve ove godine, što ste bili uz nas kada smo bili objektivno loši, pa ste bili uz nas kada smo se poboljšavali, pa ste nam uvek sugerisali, nekada grubo, nekad fino, da bi to moglo bolje. Mi smo sve to uvažavali i učili i trudili se da napredujemo. Idemo dalje. Vidjet ćemo dokle ćemo stići, ali uz ovakvu jednu publiku, kao što ima Benchmark, siguran sam da to ne može da bude loše. A i Benchhaus ide polako i nadam se da će Marko i Manča to dići još na jedan viši nivo. Polako se to kreće, nije to neko ludilo. Sada pričao sam već o tome da što tiče Benchhausa neke stvari mi baš nisu najjasnije. Ali malo po malo bit će tu neke publike i ja verujem da bi recimo u 2021. godini Benchhaus mogao da poraste još. Idemo mi tu stabilno i trudimo se da ne zavisimo samo od domaćih tržišta. I evo konačno da prošetam kancelarijom gde neću zaobilaziti ništa, gde se neću provlačiti ovako ili onako. Konačno ćemo da radimo kao gospoda novinari. I eto, nadam se da vam se dopao Benchmark Studio Tour za 2020. godinu. Ukusi jesu različiti, ali verujem da smo svače i zadovoljili ovaj put. Bilo bi smešno reći drugačije. Dali smo sve od sebe da budemo ozbiljni mediji, idemo tim putem i ja ne sumnjam da ćemo istrajati. Očekujte nove interesantne priloge od strane redakcije Benchmarka. Subscribeujte se na Benchmark YouTube kanalu ukoliko to do sada niste uradili. Koliko niste pogrešili ste, ali evo prilike da svoju grešku ispravite. Vidimo se u nekoj narednoj recenziji. Srdačan pozdrav od Benchmark tima.